predloga statuta zajednice srpskih opština koji je sačinila Nemačka fondacija Friedrich Ebert biće javno predstavljen sutra, ali su detalji već procurili u javnosti. Ovo što Ebert radi nije ništa drugo nego zbir svega onoga što se na zapadu misli i želi da nam se proda, a to je ZSO umanjena na značaju. Jednostavno, ovo je pokušaj podvale i ne zaslužuje ni komentar Srbije, a kamoli da se o tome raspravlja, kaže bivši šef diplomatije Savezne Republike Jugoslavije Vladislav Jovanović. Albanski mediji, posebno neki portali, posle ranjavanja dvojice srpskih dečaka, započeli su kampanju kako bi relativizovali taj zločin. No, onaj ko je pucao je u pritvoru, sudit će mu se, pa ćemo vidjeti kakva će biti presuda. U svakom slučaju, zajednica srpskih opština tiče se Srba na Kosovu više nego Srbije. O tome i ostalim temama iz dnevne štampe razgovaramo sa Draganom Petrovićem i gospodinom Krstićem. Koji su nestrpljivi da uđu, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, Dragane. Poštovanje, kako ste, gospodine? Zdravo. Ide. Od koga ćemo prvo, Žoki? Ajde. Ajde jednom od starijeg, je tako, Krle? Samo izvolite, kako god da mi volje. On je bio moj idol kad sam bio srednjoškolac. Što znači, sam ja stariji? Idol? Mislim, pratio sam grupu Idoli. Da. Sad je bio onaj hit... Bio je Svi moj idol. Kiki Lesandrić je, kad smo bili u pivari u Skandarevoj, ja sam išao prvo u Ekonomskoj, Cetinskoj, i sjećam se kad je pevao onaj hit Ne veruju u Idola i kaže, molim vas, ovo se ne odnosi na moje prijatelje iz Idola. Jeste se ljutili kad je to? Ne. Niste mislili? Ja sam gledao Doma omladine, prvi njihov nastup pilota i baš sam se iznenadio kad su to počeli pevaju. A on je to ponovio. Posle smo čak i snimali zajedno jednu ploču, smo zajedno snimili. Inače, bili su idoli mnogima, ne samo vama. Jer idoli su ironično nastali kao sprdanje na temu idolatrije. Nismo mi stvarno mislili da smo idoli. Imali smo u to vreme neke idole. Upravo to. Gospode Krstiću, ajmo da krenemo od ovoga što smo najavili u najavi. Ova fondacija Ebert unosi izgleda mnoge zabune i nemire sa ovim forsiranjem svog nacrta. O čemu se tu radi? Oni su čak promenili ime. Kažete nam šta je tu? Nisu promenili, nisi obavešten. Ime opštine, ime zajednice. Ne pominju više zajednice. U Ahtisarijom planu se pominje asocijacija, ali ajde sad da ne ulazimo. Pa nije o tome, prvi put je to sad rečeno. Nisam znao, izvini. Dobro. Pa dobro, ovo što ste vi najavili, to je promocija njihovog plana, kako sadržaja za svo. Mnogo ga guraju, bojim se da ne... Ne odlučuju oni o tome. Pa što rade onda? Nažalost, nisam ni siguran da ne odlučuju, da oni to tako tek samo setili su se, pa su rekli, gle, imamo višak vremena, ajde da napravimo, da osmislimo za svo. Dakle, to su povezane stvari. E sad, predsjednik Vučić je govorio o tome sa obrazloženjem šta ima nemački NGO da pravi nešto što se tiče Srba i Albanaca. Dakle, to treba Srbi i Albanci da sednu pa da razgovaraju šta im odgovara i šta im ne odgovara. Ali ovi će verovatno reći da oni to rade zato što Srbi i Albanci nisu sposobni da sednu pa da razgovaraju o takvim stvarima. Tačnije, albanska strana uopšte odbija ideju da se uopšte, da to dođe u obzir, da se formira kamo i da pričaju o sadržaju. I sad to, tu će biti nadvlačenje, ali pošto negde sam ja video taj papir, odnosno taj tekst. Bio je objavljen u novinama nekim. Nešto je bilo, ja sam letilice. Ima 18 tačaka. Ali tek danas ili sutra će biti predstavljeno. Da, pa da. I sad mi uvek nikad ne znamo to što se pojavi, da li je to tačno ili je neki spin. Tako da nisam baš mnogo to detaljno čitao, preletao sam preko toga. Ali u svakom slučaju i da s jedne strane odakle njima pravo to da rade, a s druge strane reći će, pa realnost nam je dala pravo, jer ovi kojih se to tiče ne prave, ne rade. I ono što je napravio upravljački tim 2018. niko još do sad nije video. Na koji upravljački tim misliš? Naš upravljački tim, srpski upravljački tim. 2018. Napravili svoju verziju, kaže Petković. Kažu naši zvaničnici, Petković i Drecun. Aha, da imaju svoj predlog. Tako je. Doduše, 5 godina posle potpisivanja, kao da smo i mi malo gnjavili sa statutom, ali on je
dat, valjda, Mogherinijevoj. Reče juče ovaj... Pa otišla Mogherini i odnela sa sobom taj papir. Nestao tamo u... Zagubio se u fijokama. Zagubio se. Ljudi ne znaju da su nemačke ove nevladine organizacije vezane za političke partije. Tako da je ova Ebert, ona je za socijaldemokrate. Adenauer za konzervativce. Više od 10 godina je... Ali sad su na vlasti. Sad su na vlasti levice, odnosno socijaldemokrate. Tako da mi možemo da zaključimo da iz ovoga stoji ipak zvanična Nemačka. Kaže mi, moj institut je sarađivao više od 10 godina Hans Zeidel. Znači, o čemu se radi? Kažem, gledalcima u 2-3 rečenice. Svaka nemačka parlamentarna stranka dobija fond od države, samim tim što je u parlamentu, za kulturno, društveno delovanje u inostranstvu. I one imaju te fondove koji su javni. I Hans Zeidel, ja sam upoznao gospodina Uca Kobera, ne znam da li je još uvek... Za koje je to nevladina? Hans Zeidel, ona je... Dan danas se vodi za Srbiju i Crnu Goru, do pre godine dana. Za koju partiju? Nemačku? Sad ću vam reći. Ona je za Bavarsku, za bavarsku katoličku grupaciju, socijalkatoličku, ali konzervativaca. Znači, to je Angela Merkel. Bila je Angela Merkel. A njihova fondacija se na nivou Nemačke zove Konrad Adenauer. Vidite, ova Hans Zeidel, koliko ja znam, je deo u okviru konzervativne vladajuće grupacije Angela Merkel ranije, ali za bavarsku. Dobro, šta će biti sa zajednicom srpskih opština? Ostavimo to. Vidite, ovako... Ko će da napiše statut? O čemu se... Ja sam teo... Imam samo jedan jedini primjerak ove knjige. Zove se Geopolitika Balkana, moja knjiga. Izašla finansirano Ministarstvo nauke 2013. i ima celo poglavlje Briselski sporazum. Svaka tačka je analizirana i tako dalje. I vidite, teo sam da ponesem, ali čuvam tu knjigu, tu jedan jedini primjerak koji je ostao. To je jedina knjiga koja je baš raspodata čivi izašla. Petroviću, poenta. Poenta je moje skromno mišljenje na osnovu analize stručne literature pravne i politikoške. Kad sam se bavio zajednicom srpskih opština, znate, ona zapravo predstavlja srpsku zajednicu u tuđoj državi na neki način, grubo rečeno. Tako da mislim i da njena ovlašćenja nisu prevelika. Odnosno, ona nisu regulisana briselskim sporazumom do kraja. Da stvar bude još gora, albanska strana pokušava da, a to je kolega Dragan Đukanović napisao u svom naučnom radu još pre 7-8 godina, oni pokušavaju ZSO Priština da podvedu pod njihov ustav, pod navodnicima, lokalne uprave. A vidite, sad ulazimo do suštine. Jer briselski sporazum se više poziva zapravo na albanski. Pazite, briselski sporazum je nedorečen. Znači, on je opšteg karaktera tačke. Ali mi se čini da dobar deo izlazi iz ustavnog poretka. Čekajte, ako ste protiv briselskog sporazuma, a razumem da jeste. Jesam. Vi ste i protiv zajednice opštine sa srpskom većinom. Vidite, nisam baš isključiv. Nisam isključio. Nešto vam se dopada, a nešto vam se ne dopada. Ovako, pazite, mi se sad nalazimo u vrlo delikatnoj situaciji. Znači, moje skromno mišljenje je da smo mi prihvatili briselski sporazum koji po meni ne odgovara previše srpskoj strani. A jesmo prihvatili Kumanovski sporazum? Ne, to je bilo drugo. To je bilo pod oružjem. Ali gledajte, znate šta je sad najgore? Da i ono što valja u briselskom sporazumu nije realizovano, a ono što valja je realizovano. Što ne valja. A to nisu samo Srbi krivi za to. Znači, daću vam primjer. Recimo, policija, pošto ja odlazim u Mitrovicu, recimo, bio sam 2008, 2009, 2018, 2019, zadnji put u septembru. I ranije, kad sam odlazio, policija nije nosila, naša policija, srpska, na severu, nije nosila albanske uniforme. A kad sam bio od 2018. 2019. je nosio albanske uniforme i ovde piše Kosova... Ne albanske, ne albanske. U Albaniji su albanske uniforme. Kosovske. Kosovske, da, da. Pa dobro, nije nosila ni naše. Jer nije mogla da nosi naše. Slažem se s vama. U Kumanovskom sporazumu ne postoji naše policije. Nosila je statusno neutralne uniforme. Da. Izvolite, gospodine. Malo ovo što je gospodin Ostojić ovde pomenuo, a po kom će ustavu, jel, da bude, ako ne po kosovskom? Ovo sad si malo pre... Oni žive na Kosovu. Ne, okej. Oni su poslanici. Pa ne, u redu. A onda mi, kad idemo na dijalog, treba kažemo, a po kom ustavu, nego po ustavu Srbije da pričamo, jel? Ako ćemo mak na konac.
ideja dijaloga i traženja kompromisa je da obe strane zanemare Ustav. Jer se traži, ako bi se tražilo nešto u okviru Ustava, onda će šta dijalog? Mislim, u okviru tog kosovskog, jel? Čemu dijalog? Onda vi ja odemo i registrujemo NGO tamo. Ne treba nikakav dijalog sa Kurtijem. Šta se Kurtija tiče? Tamo postoje NGO i kao i svuda u Srbiji, centralno i dalje. Dakle, registrujete NGO i idete po principu NGO-a, radite. Dakle, ovde je jasno svakom koji ima malo političkog znanja da je to nešto što nema, ne sme da bude ograničeno ni kosovskim, ni našim, nažalost, ustavom. Jer ako je našim ustavom, opet o čemu mi pričamo? Šta pričamo? U ustavu piše gde je i šta je Kosovo. Šta pričamo? O kakav dijalog vodimo? Ali ček. I kad je Kosovo bilo deo Srbije? Da. Ona je imala svoj ustav. Nije, imao je statut. Ustav nije imao. Ustav ima država. Da, baš šta imao je vrhovni sud. Pokrajina nema ustav. Pa dobro. Socijalistička, autonomna pokrajina. Nije postojao ustav. Znači, ustav nije postojao. Kao što nije postojao ni ustav Vojvodine. Sad imaš ustav Vojvodine. Ne postoji. Znači, to su babe i žabe. Znači, u tom kontekstu, dakle, traženje kompromisa je nešto što prevazilazi ustav. Jer to je Koštunica se zabagovao još od onomad kad je krenuo u pregovore, pa kad smo došli da ponude, kad su nas pitali posle serije nećemo, ne želimo i odbijamo, kad su pitali dobro, aj kažete šta hoćete. Onda smo mi nešto na samom kraju dijaloga, ono kad se trojka vodila, izašli sa predlogom Molandska ostrva, Hong Kong, ne znam šta još, nešto smo još pominjali. Južni Tirol. Nešto je bilo, da. Da, Južni Tirol je bilo. I u tom kontekstu, dakle, ta floskula više od manje od nezavisnosti, više od autonomije je počela da biva opipljiva. Dotle smo pričali tu floskulu, oni su govorili, ali šta to tačno znači? Mi smo odbijali da odgovorimo, jer Koštunica nije dao da se izađe sa bilo kakvim konkretnim predlogom. A kad izađeš s predlogom koji funkcioniše negde u svetu, kao što Hong Kong je sad, se to menja umeđu vremenu, ali tad je funkcionisao. Davo je neka prava i regulisao odnose. Dakle, onda oni teže to odbiju, jer to postoji i smanjuje tenzije na tom delu sveta. I u tom kontekstu smo mi pogrešili što nismo ranije izašli proaktivno, a s druge strane je prostor za dijalog se smanjivo dramatično od početka pregovora 2005. pa do 2023. Dramatično manji. I sad mi, ako oni kažu mi ćemo po ustavu Kosova, mi sad treba kažemo mi ćemo po ustavu Srbije i nema nikakvog razgova. Ali Srbi imaju 10 garantovanih mesta u kosovskom parlamentu. Garantovane mesto u vladi. Imaju. Srpski jezik na celoj teritoriji imaju Hrvatsko, Kosova. Imaju Hrvatsko, pa im to ne daje neka naročita prava u životu. To je sve po ustavu Kosova. Da, dobro. Šta hoćeš da kažeš? Jeste, ali je reč o Srbima koji nemaju toliku... Srbi su prihvatili taj ustav čim ga sprovode. Ponašaju se po njemu, sede u parlamentu dok nisu izašli. Pa da, ali ga tretiraju kao neki dokument te privremene uprave dok se ne dođe do nekog rešenja. Nisu to prihvatili kao, neću da izbjegavam reč, finalno rešenje, zato što me vuče na nešto drugo, na ružno, ali da kažemo, nije to rešenje problema, jel? Nego ovi Albanci kažu to je rešenje, a mi kažemo to je nešto što je privremeno dok se ne pronađe rešenje u dijalogu u Beograd-Prištini. Ti si u pravu, pre nekog godina Lajčak je rekao, a već je bio ovaj predstavnik Evropske unije za dijalog Kosova, rekao je, obe strane će morati da menjaju svoje ustave. Da, normalno. Međutim, to se više ne pominje. Nego se upravo pominje ovih dana da će zajednica opština sa srpskom većinom biti u skladu s kosovskim ustavom. Pa i onda ispadne, znaš, ostaje da smo mi u stvari pogrešili što Dobricu Ćosića nismo na vreme slušali. Jer u ono vreme kad je on pominjao podelu, to je moglo i da bude realno. Znaš kad je on prvi put izašao s idejom? 90-ih još. Pa da. Sećaš se da je napisao knjigu Kosovo. Pa da. Potpuno je Metohiju... Kad već pominjete književnike... Da li bi to bilo rešenje? On je državnik, on će kaže, nije samo pisac, on je bio predsednik. Misliš da bi to bilo rešenje? Pa ja mislim da bi bilo rešenje zato što je, bez obzira na odnos moj prema Kosovu ili naš, činjenica da Kosovo trenutno dolazi do Pančićevog vrha na ovoj Kopaoniku, to je čak i Tači u jednom trenutku rekao da je nenormalno.
Pa sećaš se da je on u jednom trenutku rekao kako, gde je Kosovo na Kopaoniku? To su oni, kad su ovi komunistički lideri u svoje vreme pravili pokrajinu i to, onda je nekom odgovaralo zbog nečega. 59. Da nekako seče. Dodate su dve opštine, dodate su dve srpske opštine, kao da bi bilo više Srba na Kosovo. Da bi bilo više Srba na Kosovo. Je li to rešenje podela? Vidite, moje skromno mišljenje koje, pošto sam istoričar i bavim se međunarodnim odnosima, veoma je važno odnos velikih sila. Nije slučajno. Još ima ova knjiga sa Đukanovićem što sam napisao, to je bila zvanična politika. Stubovi spoljne politike Srbije, EU, Rusija, SAD, Kina i ne znam koji. Ali ta knjiga je napisana pre Putinove agresije. Sve se promenilo. Pa čekajte, nećete da kažete da je sada isti svet kao pre 10 godina. Sad je jedna turbulentna situacija. Pazite, sad je jedna žitka situacija koja je nenormalna. Ona ne može da ostane previše. Doći će, pazite, Rusija i Kina postoje. One ne mogu da nestanu. Prema tome, Rusija jako teško, pazite, sad su mi izašle još dve knjige u Ukrajini od Ukrajine. Čekajte, čekajte, pustite knjige. To je bitno i za nas. Pustite rečenice koje počinju sa ja, molim vas. Rekao sam zato što sam specijalista za Ukrajinu i ako ja kažem da Rusija ne može da izgubi ovaj rat, onda to ima neku specifičnu težinu. Dakle, ja ne verujem. Nema logike da Rusija može da izgubi ovih 5 teritorija. Ona će njih da zadrži u punom obimu, a možda i da proširi. To će bitno da izmeni njen uticaj na Balkan. Ali da se vratimo na Kosovo, Dragane. Čekajmo, čekajmo, čekajmo. Čekajte, ako se ostvari scenarijo koji vi predviđate, da Rusija ove odvojene teritorije prisajedini i ostane na tome, sa kojim će ona obrazloženjem i kojim principom braniti nezavisno Kosovo? Vidite, ona ima... Ako je sebi dozvolila da se ponaša upravo onako kako... Da, uzme teritoriju i tuđe države. Sad bismo ušli u suštinu... Čekajte, hoću da kažete, pa ajde se vrati ovom inaz... Pustite geopolitiku. Da li će Putin pobediti ili neće, to ne zavisi. Ovo je zanimljivo. Ja sam bio jedan put, više puta u UN-u, ali sa Čurkinom smo pričali, koji je bio zaista diplomata, inteligentan čovjek. I prijatelj Srbije, kao što znate. Izuzetno jedan lucidan čovjek. I s njim smo imali, naravno u okviru onih generalnih skupština, odnosno Saveta bezbednosti u kojima se podnosi izveštaj, pa se predsjednik replicira i tako dalje. I onda smo pred zasedanje Saveta bezbednosti pričali s njim. To je bilo vreme Južne Osetije. Da. Kad su oni organizovali ono... Da. I on... Počeli da krune su sada zemlje. Tako je. Mi smo pitali kakva je sad pozicija Rusije u okviru tog događaja koji narušava princip odbrane Kosova. A on je rekao... On se nasmejao i rekao je... Pa znate šta? Šta radite, kaže, u cirkusu ako ne znate da jašete dva konja? Dakle, hoću da kažem, Rusija je išla na princip dva konja, dva duplog principa. Ovo važi ovde, a ovo važi. Tako je. Ali u trenutku, ako se desi ovo što kolega predviđa, dakle, da onaj to ne izgube, nego zadrže i tako dalje, onda više nema principijalne odbrane. Znači, sad u 2. februara počinje skupštinska rasprava. Vi hoćete da kažete da oni koji brane ruske interese u Srbiji, pa su protiv bilo kakvog rešenja kosovskog problema. Brane srpske interese. I pozivaju se na moć Rusije, koja nam je napunjena od Amerike. I oni treba da izađu za skupštinsku govornicu i ovako da kažu. Braćo Srbi na vlasti, Vučiću i ostali, Dačiću, ništa nemoj da potpisujete. Kakav francusko-nemački predlog? Iscepajte to, nemoj da ih više primate i sačekajmo da Putin pobedi. Vidite, tako treba da diskutujete. To bi vam rekao bilo koji srpski državnik u zadnjih nekoliko stotina godina. Sačekajmo žitku situaciju da se primiri, pa ćemo onda da razgovaramo. Ako se ovo pitanje nije rešilo 20 i nešto godina, ne moramo ni sada da ga rešavamo. Posebno, ako imamo u vidu taj plan koji je procurio, po mom skromnom mišljenju, taj plan je krajnje neprihvatljiv. Ajmo malo o planu. Taj plan je opšte mesto koje nema ništa neprihvatljivo, osim onog
članstva u međunarodnim institucijama. Je li on ultimatum konačno ili nije? Pa kažu da nije, da ima prostora se. Pa tako i predsjednik predstavio. Da, ali cela opozicija tvrdi da je to ultimatum i ništa više. Uključujući i tebe. Uključujući i mene, koji se među prvima to rekao. Znate šta? Pa ne, paš pročito u informe. Oni tvrde da je ultimatum zato što njima to odgovara. Evo, recimo, čovjek za koga sam ja radio, Tadić, jel? On tvrdi kako eto, Vučić je doveo Srbiju u poziciju da prima ucene, ultimatume i tako dalje, što se u njegovo vreme nikad nije dešavalo. On je dobio mnogo bolji plan koji nije hteo da prihvati. Ja njega pitam dobro, predsjednič, ajde javno na Twitteru, pa neko objavi. Je li to pametno reći? Zašto si, bivši predsjedniče, promenio tekst one rezolucije koja je regulisala mesto pregovora, dakle, da li je to UN u New York ili je to Brisel, Evropska unija. Zašto si to promenio, zašto si prihvatio tim, u poslednjem trenutku je promenjen tekst te rezolucije, koja je dozvolila, gde smo mi pozdravili to što će Evropska unija da preuzme pregovore, ako nisu bili u pitanju ucene i ultimatumi. A naravno su bile. Pa mi smo samo u 2-3 dana dobili ovde posete britanskog ministra inostranih poslova, koji nikad ne dolazi u Srbiju, ali nikada, i nemačkog u 2 dana, i još ne znam ko je još bio. Još je neko bio iz Evropske unije. Tad je bila ova baronesa... Katie Ashton. I oni su svi predočili otprilike kakva katastrofa sledi Srbiji ako ne prihvati to. A zar nisu rekli ovako? I pošto je Kosovo i Srbija hoće u Evropsku uniju. Ali čekaj, ja sam svedok tome. I sad predsjednik se pravi da se to nije desilo i da nije pod pritiskom to preneo. Ja ga pitam, ok, daj obrazloženje. Pa nismo mi valjda bili glupi, pa nismo znali da je bolje da bude u UN-u nego u EU. Koje je listom za nezavisnost. Zašto smo to uradili? A on mi ne odgovara. Tu leži odgovor na pitanje zašto ovo što ste vi pitali, zašto oni sad govore kako je ovo ultimatum i kako je to katastrofa. Srbija sve vreme pod ultimatumom. I ovo kad kolega kaže treba da čekamo, a pitanje je po koju cenu treba da čekamo. A šta ako Putin ne pobedi? To nije u pitanju 5 minuta. Jer problem je što ovde, ako su za 15 dana izašli svi investitori i strane firme iz Rusije, pa znate za koliko će ti izađu iz Srbije? Za 15 minuta. I uopšte ne mora... Vuk Jeremić govori kako to nemoguće. Pa neće oni ni da zovu te investitore. Njima je dovoljno da donesu jednu administrativnu odluku po kojoj, na primjer, naš čelik ne može da ide u Evropsku uniju jer ima višak sumpora. Po kojoj ne znam šta, gume ne mogu da idu jer imaju manjak, nemam pojma čega. I ne znam šta još ne može da ide. Odoše investitori za 2 nedelje. Gospodine Krstiću, u tom kontekstu kako žive Srbija, kako se razvija, koliko ima nezaposlenih. Znate što je ovde, gospodine Krstiću, opanci ne poštuju dogovore. Dakle, mi sad imamo jednu situaciju na terenu. Da Albanci su ušli i prave kasarne neke na severu, koje ne pišu nigde. Prave baze. I problem je, pazite, da li mi sad se slažemo oko briselskog sporazuma ili ne, ali problem je što Albanci ne poštuju to. Dakle, oni jednostavno ne poštuju i nažalost, hteli mi to ili ne, medijatori, SAD i Evropska unija su njima nakonjeni. I zato ja kažem, možda je pametnije... To traje 20 i nešto godine. Možda je pametnije da mi, kad je tako... Je to neka nova situacija? Ne potpisujemo dalje i čekamo razvoj situacije da vidimo sa Kinom i Rusijom da se malo zavrti taj ruler. Daću vam samo jedan primer. Ali šta će sa Kina i Rusija da rade na Balkanu? One su prisutne to. One su tu prisutne. One su prisutne samo teoretski. Rusija i Kina su... Ma slažem se, ali neće oni da kvare odnose sa Evropskom unijom zbog nas. Rusija ne može da pošalje čak i 200 ruskih vojnika u civilnom avionu, jer neće dobiti prelaz. A oni ne mogu Lavrova pošalju u Beogradu. To je trenutno. To je trenutno. Moje skromno mišljenje je da sačekamo. Da sačekamo, jer vidite šta rade Albanci. Oni terorišu ljude dole. Ali to znači odustajanje od Evropske unije. Je li to cilj takvog razmišljanja? Odgovor je da. Jer mi u stvari Kosovo, takvi koji razmišljaju kao vi, od Tadića pa do Boška, kažu Kosovo koristimo
da zaustavimo Srbiju ka Evropskoj uniji. Kosovo i onako ne možemo ništa tu da uradimo. Ali je pogodno, pa to kaže Mićun, uloga Rusije se menja ako nema Kosovo. Ne, nije uloga, nije realno da će nas primiti u Evropsku uniju u nekom roku. A, znači, vi nećete zvanično da kažete ja sam protiv, nego ovako kažete. Ne, ne, nego vaga. Pa oni nas neće. Pa onda, pošto nas neće, nećemo idete. Nekim 55. hoće. Ja ipak sam... I to je takođe pogrešno. Toma Nikolić je volao da kaže, ajde da vidimo da li Evropska unija nas hoće. To je ponovio 10 puta. Ja bih mu odmah tada sam mogao rekao, ma neće, nego mi hoćemo. Zato što baš briga Evropsku uniju. Nema ona korist od nas kakvu mi imamo korist od tog tržišta i od tih financija, od tog života. Dakle, mi hoćemo, a ne oni da hoće. Šta fali Belorusiji? Ona nije u Evropsku uniji, ni tamo hoće. Pa dosta toga je fali. Ali ako hoćeš, ona je naslonjena na Rusiju, pa ima neko logičko opravdanje. A mi mislimo u vazduhu, nemamo leđa, nego se sve nadamo, jednog dana će doći nečiji tenkovi na kojima ćemo mi da se vratimo u Prištinu. A ja tako, čim izađe Rusija na Dunav, eto je u Rumuniji. To je vrlo logično, vrlo je logično. Nije smešno da Rusija izađe na Dunav. Ne, ne, izvinite, nisam vas mislio, nego načelno sam rekao. Tako da, sačekati. On slično misli kao vi. Sačekati, zato se njima i žuri da izdejstvuju od nas priznanje da se mi odričemo Kosova i Metohije ili da to prećutno negde prihvatimo ili da ga ubace u Ujedinjene nacije ili to i da posle čekajmo, stvari se veoma menjaju, ovde je veliki ulog. Na kraju, i Evropska unija je u krizi, i ekonomskoj krizi, i krizi identiteta, tako da moje mišljenje je čekati. E sad, vidite šta je sad... Čekajte, kako, pa ljudi kažu da je Putin ujedinio Evropsku uniju i NATO, evo, i NATO se širi i tako dalje, sve zahvaljujući Putinu. Jo, tako meni izgleda. Sve je to relativno. Tenkove daju i oni koji nisu teli da daju tenkove. Ostojiću, ja sam bio u Parizu, a ovi vi ste sigurno bio u Parizu x puta. Bez ja. Vidite, u prvom krugu predsjedničkih izbora, u maju, antiamerički kandidati, koji su baš protiv američke hegemonije, su dobili 60% biračkog tela u prvom krugu predsjedničkih izbora u Francuskoj. Mélenchon, Marine Le Pen, Zemmour, Nicolas Dupont i par antigubavista. Međutim, pošto je ovaj Mélenchon rekao glasajte za bilo koga, samo nemojte za nju, iako je on isto, on je pobedio je Macron. Čekajte. Uz drugog počinje Skupština Srbije, zasedanje o Kosovu. Biće Vučić. Molim vas, pustite francusku situaciju, nemačku situaciju. Ako se u Moskvi nadaju da će doći do rascepa između Amerike i Evrope, sačekajte i vi, pošto će i oni sačekati. Slažemo se, čekajmo. Ajde da se bavimo mi nama. Ajmo mi, pomenuo je Petrović priznanje. Gospodine Krstiću, činjenica je, dozvoli Zoran. Činjenica da u tom planu nema priznanja. Ima, ima de facto. Zato su ga podržali zemlje koje su oni su priznali. Činjenica je da deo naroda u Srbiji je, li bi to ili ne, bio ja na strani jednoj ili drugoj, je protiv ovog Vučićevog posljednjeg obraćanja. Ne sviđa mu se. Juče opozicija držala protest. Upravo se to hteo da raspitam. Znači, šta mislite, da će sve pasti na Vučićeva leđa? Da li nam, recimo, predstoji neki referendum? O tome niko ne pominje ništa. Sa narodom, jel? Ili sa javnim mnjenjem? Pošto ja godinama sam to gledao izbliza i čitao sva ta istraživanja i tako dalje. Kod nas, Srba, građana Srbije, kako hoćete, mi imamo sljedeći problem. Dakle, mi volimo da čujemo ono što volimo da čujemo. Dakle, lepe i ohrabrujuće vesti. Ali kad bi pitali vi građane, jel ti se dopada ovo, on kaže ne dopada mi se, pošto ja više volim kad dođe neko pa mi kaže sačekajte i sve će biti naše. A kad bi ga pitali, izvini, jel veruješ ti u to da će to biti naše i da je to još uvek naše, on bi rekao, pa ne verujem. Znate, i tu sad postoji ta ambivalencija, ta razlika iz toga šta ja razumem i šta vidim, a nešto što bi ja volio da vidim i da čujem. Dakle, to su različite stvari. Srbi vole da čuju, kad čuju pesmu o Kosovu, krenim suza i meni. Pa ja je volim isto. Pa naravno, ali ako me neko pita, izvini, sutra da nam ovi iz Prištine kažu, predomislili smo se, evo vam nazad, 1.500.000, 300.000, koliko ima, vratit ćemo vam nelojalnih 1.500.000 ljudi, dakle, ljude koji će da vam bacaju bombe u bioskope, koji će da...
tone. Koji neće da plaćaju porez, koji neće da plaćaju struju, koji neće da vam plaćaju niš. Dakle, koji će biti nelojalni građani za koje ćete morati da plaćate jednog policajca po glavi stanovnika da bi ih držali pod kontrolom. Koliko ćete meseci da izdržite vi u centralnoj Srbiji? Dakle, to je pitanje koje se nameće. I po koje ceni bi se to desilo? Zato je predsjednik sve vreme nam govori. Postoje delovi Kosova gde nismo ušli 20 godina, srpska noga nije kročila. Misliti da ćemo mi sad to da vratimo i to će sad biti naše, a ovi što žive tamo Albanci, šta ćemo s njima? Preko prokletija? Ili ćemo da ih hapsimo? Ili šta ćemo? A uzmite primjer Republike Srpske. Zato je ta podjela. Ovaj sever Kosova, tu žive kompaktni Srbi naslonjeni na centralnu Srbiju. To je realno da se povuče druga crta. A za ove druge specijalne bezbednostne garancije. Ja sam samo pitao, niste mi odgovorili, da li je ipak u redu da sve padne na Vučićeva leđa? Da on bude taj koji će da kaže da. Ima opozicije. Ja sad misli da sam opozicionar. Nisam, nego samo prenosim mišljenje naroda. To nije zabranjeno, gledajte. Ima oni koji kažu, nek se raspiše referendum. Neka se narod izjasni dalje za ovo što se priprema ili nije. Skupština je predstavnik naroda. Čekajte. A to i pitam, da li očekujete u Skupštini rečenicu referendum? Ja ne znam što se priprema. Pa ja znam, recimo, da je neko od opozicije najavljuje takozvani personalizovani referendum. Šta to znači? Znači, pojedinačno se izraze. Dobro, pustite šta oni najavljaju. Kakav personalizovani referendum. Svaki referendum je personalizovan. Učite šta je rekao predsjednik ove narodne mreže, Vladan Glišić. Rekao to. Da se pazi. Da se izjasni šta... Svaki referendum je... Član u Skupštini, svaki narod... Glasanje u Skupštini nije referendum. Ne. Ali da se izjasni. Skupština je vrhovni organ koji odlučuje o vrlo... Bio sam u Skupštini. E, pa onda mi reci. To se zove glasanje prozivkom. Čekajte. Skupština je vrhovni zakonodavni, a vlada vodi politiku. Dakle, izabrana je na izborima i vodila politiku. Ovdje je problem što mi u stvari sad projektujemo. Pa jedni projektuju da će Vučić ono, drugi projektuju da će on. On je rekao za predlog ovaj koji je došao od EU, odnosno Berlina i Pariza, da je koncept prihvatljiv. Ono što je izašlo u novinama, a zašto su u stvari Lajčak rekao da je skoro to, nije baš, ali je skoro, ja mislim, izašlo 10 tačaka, on je pominjao 11. Tako da, otprilike, niko nije to burno demantovao i rekao, to ništa ne valja. Dakle, tu zaista nema problema, osim da u toj jednoj tački. Ja ne vidim ni u toj, ali ja nisam odgovoran, ja nisam predsednik. Nema nikakvih tu... Kad se govori da Srbija i Kosovo nemaju jedan na drugom nikakvu nadležnost. Pa i sad nemaju. Pa ne, ali to je de jure, onda mi priznajemo, mi ne priznajemo. Ma nije tačno. Pa kako ne piše to? Pazite, mi sve vreme ovdje govorimo, vodimo dijalog Beograd i Priština. Oni sve u EU govore da je to Srbija i Kosovo. Znači, mi smo trebali kažu, čekajte, pa to de jure je priznanje Kosova, a u EU ima zemalja koje ga nisu... Mogu da kažem tri rečenice? Dakle, to je igra sa retorikom koja ne znači... Pregovara Šapica gradonačelnikom Priština. Mogu ja samo da kažem tri rečenice? Samo moment, jedno pitanje. Možda kažete tri rečenice, ali usput mi odgovorite na pitanje. Dobro, hoću. Da li je... Vama koji zastupate ideje da to ne treba ništa potpisivati i time zaustaviti Srbiju na putu ka EU, što vam je glavni cilj. I uvesti joj sankcije. Da li vam je sada najveći saveznik Kurti? Jer ako on odbije, neće toga biti. Vidite, Vučić hoće, Kurti neće, nema ga. Samo da, evo, ako mi dozvolite, do pre 10 godina mi smo igrali sljedeću igru, Beograd. Mi kontrolišemo sever. U sever ne mogu... Protivno rezolucijom 1244 i kumanovskim sporazumom. Mi smo sever kontrolisali. Dakle, Albanci nisu mogli da pređu most. Suprotno od ono što piše u kumanovskom sporazumu. Ušli smo u briselski sporazum i Albanci su okupirali... Ali što nam omogućava realnost? Albanci su okupirali sever. Odgovorite mi, da li se uzdate u Kurtija da neće da prihvati ovaj plan? Pazite. Vi sad hoćete, pazite, to što ste naveli je toliko... Ja znam šta mi treba da želimo. Mi treba da zaštitimo makar taj sever. Dobro da Vučić odbije, ali pa ako Vučić prihvati, da li vam ostaje nada da Kurti neće? Mogu vam postaviti jedno pitanje? Ako smo mi protestovali dole, što je možda bilo izvrđao? Možete da mi postavite, ako prvo odgovorite na moje. Pa ne znam što da vam kažem, ako ima neke logike što vi tvrdite. Albanci su toliko maksimalistički.
da oni nekada, odbijajući nešto, idu nama na ruku jer nam kupuju vreme. Tako. Otprilike to je odgovor. Ali treba to da onda iskoristimo kad nam idu na ruku, pa da ih prevestamo ako možemo bar na nekoj kratkoj stazi. Mi bi trebalo da insistiramo u ovom trenutku, reda radi, na zajednici srpskih opština kako je tamo data. To reda radi. Ja se protivim briselskom sporazumu, ali da to bude finta. Oni će naravno to da odbiju i mi konstatujemo da je briselski sporazum odavno mrtav i tražimo sve da se vrati. Sve da se vrati što smo dali, a ništa nismo dobili. Ne, treba da to uradimo ako hoćemo. Ako hoćemo da zaustavimo... U trenutku kad mi konstatujemo da je to mrtvo, oni će reći, eto, mi smo hteli, a oni neće. Gospodine Krstiću, a znate što oni hoće? Oni hoće da ne samo da su uzeli sve od nas, energetiku, pozivni broj i sve ostalo, policiju, pravosuđe i tako dalje, nego hoće sada da kažu, ovo jedino što ste dobili, a što je inače vrlo diskutabilno, ali ajde, ZSO na papiru, daćemo vam, a pod uslovom da prihvatite Macron, Schulzov plan. To je krajnje... Oni će svašta da rade, ali znate, sve se na kraju svodi na to da smo mi Kosovo izgubili u ratu. A da sad postoje ljudi koji nas ubeđuju da ćemo da ga vratimo tako što ćemo vodimo dijalog. Pa ćemo da imamo jaki... Da smo izgubili rat sa NATO. Gospodine Krstiću... Za malo, da. Vidite, ja sam učestvovao... Ja sam bio... Sad, sačekaj. Znaš da je najsmešnije da kažu ovi... Nismo izgubili rat. Nismo izgubili. Evo, nismo. Ja sam učestvovao... Vojska je preživala. Vojska je preživala. Ja sam bio vojnik. Ne govorimo o vojsci. Ne govorimo o vojsci. Ja sam bio u tenkovsku, prvi oklopni bataljon. Znači, bio sam u tenkistima. Ne zato što sam gabarita za tenkistu, nego sam bio lekar njihov. Dakle, na ratištu. I ja vam govorim da nije vojska izgubila. Ona se borila sa nenormalnim... Ne pričamo o vojsci, pričamo o državi. Ali mi smo izgubili kao država. Nepravedan rat, agresivan rat, kukavički rat. Kako ga izgubili? Mi smo ga izgubili. 12.44 smo dobili da dođu trupe Ujedinjenih nacija. Ma nismo dobili ništa, nažalost. Znači, kad se vojska povuče sa dela teritorije koju brani, i Hrvatska se povukla po istom modelu u krajini 90. 1992. godine. Ali Hrvatska je imala Amerikanci za saveznike, a mi nismo imali. Sad dolazimo da su Amerikanci protiv nas i da treba da čekamo Rusiju i Kinu da se vrate ovde u sistem. I onda se vratila Rusija, lepo došla na Kosovo, Srbi je oduševljeni, oni došli na aerodrom, proveli neko vreme i Putin je vratio nazad. Bio je Jeljcin i... Jeste, ali je Putin vratio tu vojsku. A Putin ih je povukao. Putin ih je vratio. Putin ih je vratio jer se, koliko ja znam... Ma nije bitno zašto. Vratio. Oni će uvek da izmisle razlog. Prešlo se na... Pa uvek je razlog. Putin, pijan... Dobro, samo da vas pitam. Kakve veze? Oni doveli i odveli. A i nema više tih prijateljske vojske. Pretpostavljam da vi koji mislite da nismo izgubili od NATO-a, takođe mislite da je Kosovo... Mislim da... Takođe u isto vreme mislite da je Kosovo okupirano. Pazite, ja ću vam reći. Ja sam bio tada komandir voda i mi smo imali pečenje 5. juna 1999. da smo uspeli da se odbranimo i da dođe Ujedinjene nacije 12.44, a ne NATO. Mi smo tako to verovali i tu ima neke istine. Piše u 12.44 pod komandom NATO. Bez obzira, to je pod mandatu Ujedinjenih nacija i da je deo SRJ. Dobro. Ne, jeste mandat Ujedinjenih nacija. Tad je bio. Nešto smo dobili. Nismo slaži kapitulaciju. Nego, kažite mi, koliko treba da čekamo na Putinovu pobedu, a da ne propadnemo kao država kada se desi ono što je krle? Godine. Ja sam slučajno završio ekonomski fakultet. Izvinite što mi to... Pa imam neka znanja. Slučajno u Beogradu. Baš sam pričao o gospodinu... naš ekonomski model bi mogao da bude mnogo bolji. I mi bi tu da odstranimo elemente neomonetarizma, neoliberalizma. Mogli da izađemo u susret širi... Nisam vas to pitao. Koliko da čekamo na Putinovu pobedu da bi vratili Kosovo sa Kinom i Rusijom? Neće to biti živo ranije, pa nismo vratili Kosovo. Neće to biti u jednom trenutku. Čekajte, odakle vam ideja da će Putin bilo šta se ovde zalaže za nas? Ko ima kakve dokaze? Pa ste, ni on od juče, ni on sad osvojio vlast, nego je na vlasti koliko 17 godina. Ali je neki dan izjavio da nikom ništa neće da uzme. Njega ništa drugo ne interesuje sem Rusije. Pa normalno. Pa kako će? Oni će sad da krvare... Rusija blokira u Savetu bezbednosti, blokira... Pa oni, pazite, oni su svaka njima čast, ali oni su uvek nama izlazili u susret kad ih ništa to ne košta. Znate, kad ih je to koštalo, uveli su nam sankcije.
Kad bi ih to kožio? Da ih da da slučajno vreme. Pošto se slučajno u istoriji, da li znate mi smo potpisali Kumanovski sporazum u vreme Miloševića? Jelci nam je ovo obećao mnogo velike one brodove da je Rusija, da je Rusija ušla u svetski rat, ne pripremljena zbog Srbije. Čekajte, čekajte. A što je 24. februara prošle godine napala NATO? Ovako. Jel zbog Srbije? Pošto se bavi dugo tim konceptom. Ukrajina je postojala nešto kao Bosna i Hercegovina u bolševičkoj SSR. Nemojte u kosovski boj. Ne, gledajte se. I kako su oni izvršili... Čakajte, da kažem ja nekako. Što je nešto da kažem? Izvršili su puč u Kijevu. Pa nikako puča nije bilo. Izvršen je puč. Smenjen predsednik u skupštini legalnoj. Koji je u skupštini na ulici pucao i na njega? I tako dalje. Gledajte, ukinute su... Ko je smenio predsednika nego poslanicu? Izvršen je puč. I došlo se do koncepta Ukrajina anti-Rusija. Znači da se menja identitet, da se uništi crkva. To što pričate je opravdanje agresije, ali to je agresija i sudit će se za agresorski rat. Kažete mi koliko da čekamo. Mi sad pričamo o francusko-nemačkom planu. Vi kažete, Vučić ne sme ništa da potpiše, jer će Putin da pobedi. Kad će da pobedi? Moje skromno mišljenje, pošto govorim u svoje ime, samo, nemam nikakvu stranku, nemam ništa, sad imam pokret Srpskog ujedinjenja, ali on je u opoziciji mali. Dakle, ovako, mislim da u ovoj situaciji taj što nam nude je kapitulacija. To je moje mišljenje, jer se polazi od dva subjektiviteta. Ja mislim da odbijanje je kapitulacija, jer odbijanjem vi ulazite u period koji označava slom Srbije, koja onda ne da ne može da brani Kosovo, nego ne može Beograd da brani. Gospodine Krstiću, mi treba tražimo da se Albanci povuku iz Kosova. Broj jedan, ja mislim Kosovo ne znači da branimo da ga vratimo, nego branimo svoje legalne interese. Srbe, imovinu, crkvu. Teritoriju. Šta god hoće. Pa i deo teritorija. Slažem se s vama. Dakle, to je interes naš koji je legalan. I ima pravo Srbija da ga brani. Ali ako je Srbija slaba, slomljena, pod sankcijama, ako je armija ponovo nezaposlenih, ako opet imamo Bor koji ne radi, ne znam, kako ćemo da branimo? Ne da nećemo da branimo Kosovo, nego Dorčal nećemo da branimo. Moramo da završamo, ali ova diskusija među vama, uz moje i Miloradovo mali doprinos, pokazuje kako će otprilike izgledati skupština. Ne, ne, ovo je vrlo fina, civilizovana diskusija. U skupštini će biti opet ono citiranje narodnih pevačica, tuča oko sedišta. Nema predaje opcije i dalje. Ajde. Da, samo moramo se dogovorimo šta znači predaje. Ja mislim da je odbijanje dokumenta predaje. Da vidimo šta nas čeka. Hvala vam na gostovanju. Moramo da dokument bude bolji, jer aktivna pozicija je dobro. Šta nas čeka do kraja emisije?